Poštovani gledaoci, dobro večer. Evo nas u najnovijoj epizodi našeg podcasta. Milo je pao na vašoj omiljenoj podcast televiziji. Moj gost večeras je Dragan Ljubić. Dragane, evo dobrodošao u podcast Milo je pao. Hvala vam na pozivu i drago mi je da ste me pozvali i da ćemo danas, odnosno raditi ovu jednu sindikalnu emisiju koja će biti onako, verujem da će biti gledana, odnosno da ćemo ukazati sve ono što je potrebno zaposlenima. Ma evo, ja sam zapazio tu jednu priču zanimljivu, smatrao sam da je korisno da naši gledaoci čuju tu priču, što se kaže iz prve ruke, i najbolje bi bilo, ja mislim, da se ti ovako na samom početku predstaviš našim gledaocima. Ko si ti? Pa ja sam Dragan Ljubić i predstavljam Savez žene zaposlenih Beograd. Savez žene zaposlenih Beograd je osnovan 2021. godine, a sindikalnim delovanjem se bavim 14 godina. 14 godina si u sindikatu. U sindikalnom, kao sindikalni aktivista. Sindikalni aktivista, a reci mi, šta je sada stanje tvog sindikalnog aktivizma? Šta je sad neka ovako priča tvoja, da kažeš, najaktuelnije? Pa nema tu priče mnogo neke najaktuelne koja bi se trenutno možda, da se neka, kako da kažem, da se izdvoji od nečega. Svuda je to u principu slično ili jednako. Sindikat je na papiru sve super, ali kada zagrebete malo više i kada počinjete da tražite određene neke dokumentacije, određene neke stvari ili koliko je dešta novca potrošeno, onda postajete neprijatelj broj 1. Da, i onda protiv vas verovatno kreće mašinerija, ova ćacija i tako da. A gde si ti zaposlen? Pa ja inače radim u javnom komunalnom preduzeću Parking servis Beograd. Nisam želeo da uzmem plaćenu sindikalnu funkciju, već jednostavno radim ovo i imamo 14 ustanova. Na taj način se nekako, kako da kažem, organizujemo. I ti si dakle zaposlen u parking servisu, ti si onda i aktivan u sindikatu, je li u jednom od sindikata ili kako? Ne, ja sam inače predsjednik za centralu, za Savez žene zaposlenih Beograd. Imamo predstavništvo u kome su Vodovod, Čistoća, Beograd plus, Zelenilo, Dom zdravlja Novi Beograd, Pošta Srbije, onda Železnica AD i tako dalje, i tako dalje. I dobro, i kaži mi, na primjer, kako je tvoje iskustvo sada u tvojoj firmi ili ukupno u tvom sindikatu kada se tiče sindikalnih aktivnosti, sindikalne borbe i tako dalje? Pa iskustva su različita. U zavisnosti od samog poslodavca u kom vi delujete, odnosno u samom preduzeću ili ustanovu u kojoj delujete. Znači nije to isto svuda, nego od firme do firme, to sve razlikuje. Od direktora do direktora. Od čoveka do čoveka. Tako je, od onih koji su kako doveli, kako su ih napumpali, kako su ih ostavili i oni koji su u VD stanju već godinama. Znači to je neka razlika i po tome se razlikuju sindikati određenih preduzeća, odnosno njihov rad. A dobro, možeš li ti ovako onda da nam predstaviš to stanje sindikalne borbe u odnosu na te različite firme? Ajde da krenemo dakle od nekih firmi u kojima bi moglo da se kaže da je relativno dobro stanje. Pa sad ću ti reći, mogu da pohvalim Beograd put. Beograd put. Jeste, možda to zvuči sada čudno, možda je to sad zbog svega ovoga što se dešava, međutim, kada sagledamo razliku između onoga kad je bio Ivan Tejić, Vuk Janković i sadašnje direktorke, velika je razlika. Zaista žena ulaže velike napore. Ko je direktorka Beograd puta pa sada? Ja zaista bi te slagao ime i prezime naši oca koji je tamo predstavnik, odlično zna, ali ono što mi dobijemo informacije i svaki dopis koji prosledimo, ona zaista odgovori i to je neki odnos koji se, kako da kažem, na neki način partnerski odnos je dobar. Znači žena se posvetila svome poslu, je li? Ona apsolutno pokušava da reši problem. Vidi, malo je tamo i podigla neke stvari, znači zaista ne mogu da grešim ono što jeste. Znači u odnosu na prethodnike svoje, ona je popravila neko stanje. Nije sjajno, nigde nije sjajno, ali popravila je određeno stanje. I komunikacija tu teče, je li kada se vi obratite, vi dobijete i odgovor, nema ćutanja, ono što se kaže. Ne, da, ono kao uprava ćuti, to ne. Zaista je, što se tih stvari tiče, zaista okej. A da li bi mogao, Dragane, da nam kažeš u kojoj firmi je najgore u ovom momentu? U ovom momentu, Parking servis Beograd. Znači kod tebe? Nažalost. Pričaj šta se dešava. Pa Parking servis Beograd već, evo koliko već 10 godina od kako se ja tu sindikalno bavim,
Aktivizam znači veoma je, kako da kažem, nisu više ono što jesu nekada bili, odnosno ono što su nekada govorili, da od 17 ili 15 ili 20 direktora mi ćemo to spustiti na 8, to je bilo nešto u početku, posle toga to je sve, idemo zdravo. Čekaj, kaži nam, znači u parking servisu Beograd, šta, ima 15 direktora? Kako da ne? Imate 4 Čega su to direktori? Pa to su direktori, kako da kažem, pojedinih sektora. Znači 15 direktora, ta jedna Svaki firma. direktor, tako je. Pa mi imamo, da vam kažem, mi imamo, to je ništa. Pazi, to je ništa. Znači, mi imamo 50 i nešto pravnika, a pritom plaćamo privatnog pravnika. Da zastupa, na primjer, kompaniju kada se nešto desi. Ni manje, ni više, nego skoro $1 milion. Se plaća to Tako privatnoj kancelariji. Tako je, postoji vrlo jasno kod državnog revizora piše to je to. A dobro, kaži mi ti kao sindikalni borac, aktivista, šta bi mogao iz tog ugla da nam saopštiš o stanju u parking servisu Beograd? Očaj. Šta to znači? Da vidi ova... Pa, znaš kako, sad kad to možda grubo zvuči, ali uspeli su da pokvare sve ono što je nekada bilo dobro. To znači samo stanje unutar preduzeća, komunikacija sa ljudima, podelili su ljude na ove i one. Je li ovo kao ćaci blokader ili pa neka druga? Pa ja ne znam da li su oni ćaci, nisam ulazio u to, ali recimo, ako vi zagrebete pa kažete, dolazi nam Deda Mraz za $500 miliona, pa to objavite javno, vi već postajete potpuno jedan neprijatelj određenih ljudi. Čekaj, daj nam ispričaj to za Deda Mraza. Kakav Deda Mraz? Pa to je Deda Mraz kada prosto naše deca dobiju paketiće. Organizuje se uoči nove godine. Pa jeste, on dolazi iz nekih dalekih brda i prosto... Dolazi gore iz Finske, znači on kreće u jednom momentu, shvataš, stiže do ovde i... Stiže za $500 miliona. Za $500 miliona dolazi Deda Mraz. Jeste, našeg novca. I kome ode taj novac? Deda Mrazu? Deda Mrazu najverovatnije. A ko je Deda Mraz? Pa pitanje, možda ih ima više. Mi znamo za tog jednog ono što piše u samom okviru iznošenog novca koji se deli i daje, a pitanje je sada ko još tu dobija deli ili nisu, kako da kažem, Dobro, koliko ja razumem, znači Deda Mraz je jedan primer kako se sada nameštaju, jeli, malo neke stvari, malo neki poslovi, neke pare ovako nabacuju. Pa vidi, možemo da kažemo, jer $500 miliona je zaista velik novac. To je naš novac koji su mi zaradili, a plate su mizerne. HTZ oprema je zaista katastrofa, od cipela do samih pantalona, znači, da ne govorim, opet kažem, odnos je katastrofalan i kada zagrebete u take neke stvari i kažete da tamo u nekoj finansijskoj službi ima 40 i nešto zaposlenih kojih nema, ili u nekim drugim službama kojih opet nema, mi kuburimo sa manjak ljudi, nema ko da vas menja, odmah postajete jedan neprijatelj. Tako da to tako funkcioniše. I onda se dešava nešto što ne treba da se desi. Onda se dešava, recimo, da određena grupa ljudi koja je faktički okupirala to preduzeće, šalju neka svoja zaposlena lica parking servisa, ali to su kao svi neki, kako da kažem, neki prijatelji, krug ljudi koji oni se druže kao. Tako da smo imali jedan primjer koji je Mirjana Vranić. Mirjana Vranić? Jeste, koja je... Ko je to? To je zaposleno lice u parking servisu Beograd, bavi se naplatom parkirališta, koja je počela u posljednje vreme da obilazi neka naša zaposlena lica, odnosno naše članove, i kroz određene stvari da nudi svakakve neke stvari koje je šef Pavle Galić, kako ona kaže, kako ona to tvrdi, dao zeleno svetlo. Sve, kaže, može, samo izađi iz tog Ljubićevog sindikata. Iz tvog sindikata? Pa mislim, nije sindikata u kome si ti ali oni angažovan. to tako predstavljaju, da. Međutim, dogodilo se to da su naišli kod naše koleginice Ane Kruščić, gde prosto u toku radnog vremena je došla kod nje i izvela je iz takozvane kancelarije, pošto mi imamo kameru, i kao da popuše cigaru, i u kome je ona njoj počela da priča šta ćeš kod tog Ljubića, čoveče, on hoće preduzeće da nam ugasi i tako. Mislim, razne neke prosto gluposti koje nemaju nikakve veze sa mnom. Ja sam sindikalni aktivista. A ovaj Galić, on je jedan od direktora. Galić je šef službe. Koje službe? Upravo ove službe za parkiralište. Znači, radi se u okviru jedne službe. I šta se ovde u stvari desilo? Ovde se desilo da je Mirjana Vranić u jednom trenutku našoj koleginici rekla: vidi, ti si samohrana majka, obrati pažnju, možeš da ostaneš bez posla. Znači pretnja. Pa, to je baš pretnja. I to je nešto što je nju slomilo i prosto sam dobio poziv od nje
i ona je na kraju krajeva podnela i prijavu protiv nje, koja je ovde za mobbing. Ana protiv... Tako je, i ovde je sve navedeno, i njena izjava, i tako dalje, i tako dalje. To je nešto čime se služi poslodavac, jer smo mi počeli da prosto ukazujemo na određene stvari, te neki novac odlazi, ne neki, nego to je ogroman novac koji odlazi, a mi u stvari imamo tu neku platu od 70.000 koja je bedna, ako izračunamo još recimo 20 i nešto, to je 90.000, sa 90.000 se ne živi, a pričamo o jednom parking servisu Beograd. Ja mislim da smo mi kao preduzeće jedno od najgorih što se tiče tih plata, ali kada pogledate prosek je drastično veći. To znači da određena grupa ljudi koji su oni privukli, što mi danas se šalimo i u šali kažemo više nije parking servis Beograd, nego parking servis Mladenovac, dobijaju određene poslove sa većim koeficijentom, zato što su očigledno aktivisti, što ja nemam ništa protiv. SNS-a, jel? A vidi, najverovatnije, SPS-a nije sigurno, SPS nigde više ne postoje, nisu ih negde sklonili sa strane i više savista ne postoje, ali znači, to je jedna stvar koja nam se uvukla unutar preduzeća i ona traje. I to je ono što se sada dešava, da sam ja taj državni neprijatelj i već se tu šuška da može da dođe i do raskida ugovora o radu sa mnom, između parking servisa i zato što, recimo, šef Pavle Galić nije ni teo da odgovori na određena naša pitanja. Pitali smo ga da li je on učesnik ovoga što je Mirjana Vranić rekla. Znači, izvoli, šefe, pa sada reci jesi ili nisi. Ako nisi, onda mi znamo da je Mirjana Vranić nešto drugo. Ali šta je u stvari suština ovde? Što oni obećavaju sve i svašta zaposlenima? Znači, sve može, samo izađi. Može bilo koji objekat, može bilo koja smena. Znači, imamo nešto što nije podobno. Mi smo uputili Andriji Čupkoviću obaveštenje šta se dešava. Ko je Andrija? Andrija Čupković je VD direktor JK Parking servisa Beograd. Znači, firme ovako u celosti. U celosti. On je glavni direktor. Jeste. On je taj koji rukovodi i on je znači, taj koji... on je iznad ovih 15 ovih manjih direktora. Apsolutno. Pa da su manji nisu, ali to je tako, mislim. I vi se obratite njemu, jel? Obratili smo I šta mu vi kažete? Pa mi smo da se izjasne na osnovu same sumnje koje jeste, odnosno ono što je neko rekao. Ovo oko Vranić, Galić. Pa jeste, zato što smo posle toga počeli da dobijemo neke druge informacije, a to je da, recimo, u jednom trenutku vi danas imate da neko može da se žali na nekoga, na njegov neki rad. I onda imamo sada sledeću verziju koju Pavle Galić radi. Znači, Pavle Galić dobije neki mail i kaže: Pavićević, odnosno Ljubić, je bio nekulturan, nevaspitan na radnom mestu tom i tom i onda on sada treba da vas pozove i da vi date neku izjavu. Međutim, vi ne vidite tu izjavu. Vi ne znate ko je poslao mail. Vi ne dobijete ko je poslao kao mail. anonimna. Pa vidi, pa nema anonimno čemu ko je poslao neko mail. Mora da ima njegovu mail adresu, to je vrlo jednostavno. I mi onda tražimo da nam na osnovu tog nekog maila dostavi, screenshotuje ili napravi se kako bismo mogli da se izjasnimo. Jer imamo zakon o radu koji kaže, znači rok od 8 dana, pa imamo upravni postupak koji ti treba sve da doneseš da dostaviš da bi ja mogao da se izjasnim na osnovu neke sumnje ili pretnje ili bilo šta. Prema tome, mi imamo sada da oni to koriste. I šta se onda dešava? Onda vas pozove taj takozvani Pavle Galić, šef službe, i kaže: vidi, nama je neko poslao mail. Ti ne vidiš ono, ja ću da ti pročitam, on tamo nešto čita, poslao je neko tamo to nešto. Ti moraš da se izjasniš, Ti moraš da se izjasniš, pa ti vidi, a vidi, svaka izjava, izjašnjavanje je prosto protiv tebe. Tako da, isto sam to dobio i ja, kao što je dobio i naš Miroslav, koji je išao opet naš član. Pazi, opet se radi o našim članovima. Članu vašeg sindikata. Tako je. I opet smo razgovarali na tu temu, da ne daje nikakvu izjavu, već hoću da dam izjavu, ali u pisanom formatu, da mi prosite šta da vam napišem. Tako da na taj način funkcionišemo. Međutim, nikada nećete dobiti taj mail da biste mogli da pokrenete neki spor protiv tog građana. A šta on onda dalje radi sa tom izjavom u odnosu na koju sve može da uradi. Može da pokrene disciplinski postupak i da kaže: nisi ti u pravu, evo ja sam u pravu, zavisi kako ćeš da napišeš tu izjavu. Obično, zaposleni uvek žele da budu iskreni.
I onda on napiše, piše, ja nisam, ili ne znam, ja možda jesam, možda nisam, možda mi je pala glava, možda nije, možda sam se zadremo, šta ćeš 12 sati na onom parkiralištu, naše su mene 12, 24, 24 u turnusu već godinama, pa nije to više tako lako, nije tako jednostavno, pa imate teške objekte, a recimo ti teški objekti, mi tražimo da nam se, recimo, na neki način nadomesti ta težina, pa smo tražili neke dopune, međutim, toga nema, neke bonuse zapravo, toga nema, pa smo recimo pisali da se određenim zaposlenima ne skidaju koeficijente, oni su im skinuli koeficijente, pa su to opet na neki način reagovali da sam to ja i tamo imamo 2 sindikata kao što je samostalni sindikat, koji direktno učestvuje kao produžena ruka svemu ovome što se sada dešava. Jer je ova osoba, takozvana Vranić, član samostalnog sindikata. A ona je član drugog sindikata, vama suprotstavljenog, da kažemo. Pa ja ne znam čemu se oni suprotstavljaju kad ih ima više. Zašto bismo mi nekome smetali? Pa vi smetate zbog toga što vi imate neki svoj način rada koji podrazumeva pravu sindikalnu borbu, je li? Ja smatram, a i svi predstavnici, pa i sami članovi, da sindikat nije tu koji treba da ćuti. Znači, šta će ti sindikat ako treba da ćuti? Hajde, treba da grebe, da objašnjava, da ukazuje, da pohvali, da negira, da jednostavno da se dopisujemo, odnosno da razgovaramo kao partneri. Ali to je veoma teško u Beogradu ili u Srbiji. To je, nećete to. Znači, čim zagrebete gde je novac, vi ste postali neprijatelji. A kaži mi, koliko ima sindikata koji su aktivni u parking servisu? Imamo 3 sindikata. 3, koji su to sindikati? Vidi, to je samostalni sindikat, Savez samostalnih sindikata, samostalni sindikat, ima sloga, mi smo 4. 4 znači? Jeste. A čekaj, jeste li vi imali neku vezu sa sindikatom Sloga ranije? Ja sam dugi niz godina bio u udruženim sindikatima Srbija Sloga i u najvećem jeku SNS-a sam napravio sindikat reprezentativnim 2017. godine. 2018. godine je sindikat bio streljan, nasilnički su ljudi morali da napuste sindikat, to su bili angažovani direktori, samostalni sindikat, to je drugi sindikat, znači pa su posle toga poslovođe, pa dežurni i tako dispečari i tako dalje, i tako dalje. A ovaj sindikat... Ali smo imali reprezentativnost koja nam nikada nije bila priznata. Sloga. Tako je, nikada. I mi smo u razgovoru sa Željkom želi da pokrenemo... Željkom Veselinovićem. Jeste, želi pokrenemo neke sporove, međutim do toga, evo vidim danas, još uvijek se ništa ne desilo. A kaži mi, šta je bio uzrok tvog napuštanja sindikata Sloga? Pa ja nisam želeo da napustim sindikat, međutim u određenim nekim trenucima došlo je očigledno do nekog neslaganja. To neslaganje je bilo klasično, jednostavno iznosili smo isto određeni novac koji je parking servis, recimo 18 miliona košta, 12 miliona su zapravo solarne ploče, pa dodato još 6 miliona, to je 18, imamo obiliš miliona, to je već 36 miliona, pa smo imali određene, zbog tog nekog aktivizma koje je neko podržao opoziciju i tako dalje, vrlo neprijatne stvari, to se zna, to je uvek bilo, vi niste mogli da funkcionišete i onda su na taj način streljali sindikat. Neko ko je nastradao u to vreme, to je bio Goran Stanisavljević, čovek koji je sa 2,8 otišao na 2,1, kome su život i u porodicu propastili, dobio ih je na sudu, ali znate, to vreme teče i sud ga je vratio na radno mesto gde je inače bio, to je on je bio izviđač. I vi sada imate svoj sindikat i on je jedan od 4 sindikata u kompaniji, odnosno firmi Parking Service. Bili mogao ti nama da kažeš ovako, šta svaki od tih sindikata realno radi? Ne rade ništa. Nijedan? Pa nijedan. Osim ovog tvog? Pa ne bi nas maltretirali. I šta, miruje se to, je li? Ima formalno? Savršeno im je. A ima li išta što oni upute kao neki zahtev, kao... Pa ja još nisam primetio da oni upućuju neki zahtev, jedino što ima to je turizam. Mir u kući, turizam. Šta znači to turizam? Pa to mi malo, kako da kažem, sindikalno. Šta to znači turizam? To znači odvoji se određene suma novca koju poslodavac uzima od svakog zaposlenog, koji ide reprezent sindikatima i to je uvedeno 2018. godine. Da malo uputim prosto zaposlene. Šta je ovde u stvari suština? To se zove prevencija radne invalidnosti. Ona se dobija na osnovu zaštite zdravlja na radu. Ona je predviđena za onu grupu ljudi. Invalide, bolesne, pa onda ljudi koji radi u turnusu, ljudi koji radi u određenim smenama na otvorenom, sunce, kiše, pa tek onda ona 4. grupa ljudi. Međutim, ovdje su se dosetili, reprezentativni sindikati, da 2018. godine to uvuku kolektivni ugovor i da stave reprezentativnije. To znači da samo novac
koji se skida od ukupne mase zaposlenih, 1 skoro posto, to je znači skoro 1%, se prebacuje na određene račune. Ti određeni računi to više niko ne može da kontroliše, mi nemamo uvid u to, ali se radi onda sledeće. Ili si sa mnom, nisi sa mnom, nećeš koristiti prevenciju radne invalidnosti, možeš da se koriguješ sa inspekcijom rada, možeš da pišeš do sutra o tome, možeš da praviš razne neke formulare, to više nikoga ne zanima. I onda su zaposleni, trče, evo vidite kako to izgleda. Objasni nam šta je Pa to. ovo je formular, Evo je kamera. ovo je formular koji zaposleni treba da popuni. Mi smo, kao sindikat, izmenili samo i ove stvari i stavili samo JK Parking Servis Beograd, jer Parking Servis Beograd je jedini koji može da uzme, odnosno da iz ukupne mase taj novac odvoji. Ne može sindikat. I umesto da svi imamo pravo da idemo na to, nemamo pravo. A da se ide na šta? Da se ide na rekreativni oporavak. Recimo 7 dana neka banja, 7 dana neka A to je planina. ovo što nazivaš turizmom. Tako je. Znači, novac se izdvaja za... Pa jeste, to je samo za njihove članove, tako možemo to da svedemo. Znači, to je veliki problem u svim preduzećima, jer su to tako napravili. Napravili su jer oni su imali tu reprezentativnost i sada zamislite jedan GSP Beograd. Šta da pričamo? Ko može da sad tu nešto osvoji i pobedi? To je teško, mislim, zaista teško. Zašto? Zato što imate 5000 nešto zaposlenih i na osnovu toga oni idu samo njihovi članovi, idu i neki drugi očigledno, ali mislim, idu i drugi zato što zaposleni žale, jer viđaju neke druge. Pa smo i tamo imali određenih problema, ali moram da pohvalim Zorana Šarca, direktora GSP Beograd, znači nije u svim preduzećima isto. Ovo sad nije više parking servis, Ne, ovo je sada GSP. GSP Beograd, znači malo samo da objasnimo oko toga. Znači čovjek je vrlo brzo reagovao, radi se o našim članovima koji su dobili takozvano uverenje da mogu da koriste. Ljudi su otišli prosto do Crne Gore i na kraju neko je rekao vas nema. Pa kako nas nema kad smo došli istim autobusom kao i vi? Mislim, iz Beograda. Tako da ja se ovim putem zahvaljujem, zato što zaista imamo sjajan odnos i GSP je mnogo toga napredovao, da znate. Jedino što se nama tu nešto to sve ide sporo i što na neki način zapostavili su jednu grupu ljudi i više nema onog primanja da ti sada dođeš i možeš da apliciraš da te neko prihvati primi, već se opet i tamo radi sve isto kao u svim preduzećima. Izostavili su grupu ljudi koji nemaju ni bonuse, nemaju ništa, to su takozvani administrativni radnici, ali i oni su radnici i ne smemo da ih zaboravimo. Čak imate da tamo ljudi ne mogu da napreduju i pored 2 fakulteta već se guraju neki drugi ljudi i to tako funkcioniše. Da li to znači da ste vi jedini sindikat, na primjer u firmi Parking Servis, čiji zaposleni trpe pritiske zbog sindikalnog angažmana? Pa, sad ću ti reći, Parking Servis u ovom slučaju najgore. Mogu da se ljute. Ja ovo nigde nisam vidio. Ni u jednom od ovih preduzeća. Znate gde sam vidio? Vidio sam u Domu zdravlja Novi Beograd. To je direktorka koja je, 12 godina u v.d. stanju. Oni se biraju na način izvršnog odbora, izvršni odbor izabere nju ili upravni odbor, kako da pošto menje između javnih preduzeća i ovih malo je to drugačije formulisano, i tamo neki ministar to prihvati. I nema nikakvih problema. I oni tako to funkcionišu. I kad zagrebete i pitate, pa kako je ovo ovde ostavljeno i kako ste mogli da odbacite ovu stolicu, odnosno da je negde bacite, a da niste refundirali kako treba, znači to je nešto što je državni revizor pronašao. Kada pitate, vi ste tu nepodobni. Odmah se traže lica koja tu funkcionišu, ko su predstavnici i to ide. Međutim, Parking Servis zaista je preduzeće koje je ovo je nečuveno. A ti pritisci na koje vi nailazite kada se krene u stvarno sindikalno delovanje, jesu li češće suptilni ovako ili direktni, da kažem, otvoreni? Pa vidi, ovo sada što su radili je bilo okolo naokolo, da se tako izrazim, onako gađali su određenu grupu ljudi. I recimo prvo su gađali našu koleginicu Vesnu. I ona je žena istupila. I sindikata. Jeste, ali nam nije rekla u čemu je problem. Međutim, kada se to desilo kod druge koleginice, ona nas je pozvala, rekla, vidi, ona je tamo, ali ja sam njoj rekla, znači, molim te. A kada je došla kod treće koleginice, ova već više nije želela da ćuti i rekla, vidim što vi meni da pretite, naša to lična samohrana majka, zbog čega, šta te Ljubić to radi, zašto to tako, i
moram ti kažem, to je nešto što zaista nema smisla. To znači da oni, dakle, sednu i osmisle pristup, Apsolutno. pa bire, aha, vidiš, hoćemo li sa onom Apsolutno. osobom ili sa onom, shodno Apsolutno. proceni. A što ne dođu kod mene? Da li se tebi nekad niko javlja ovako da te malo pritisne, da malo ti pripreti? Da malo... Pa nemoj da shvatiš pogrešno, reći ti iskreno, znači radim najteže objekte. Koji su to najteži objekti? Pa recimo to je Kalemegdan, kada dođe toplo vreme i kada je Kalemegdan pun, noću danju, kada se otvore još neki kafići, neki lokali. Donji grad, Kapetanija koja je nekad bila naša, koja sada više nije, očigledno je opština to sada preuzela, zašto i vrši se i dalje naplata iz ne znamo kojih razloga. I recimo nekada je to takozvana stavo mi je kod pijace na Vračaru viška, tako zovemo viška, dok nisu bili automati. Kada su se postavili automati, ja više tamo nisam radio. A čekaj, ti radiš, šta naplaćuješ? Ili Ja vršim naplatu parkiranja. To je ona kućica, jel? Apsolutno. I to je, znači, težina jednog posla zavisi od prometa, jel? Znate, prođe vam 500 naplata. To je posao. I vi to radite 7 meseci. I ja sam, recimo, prijavio tog Dejana Vujinovića koji pravi smene, prijavio sam ga za mobbing i više puta sam mu, pre nego što sam ga prijavio, rekao da to ne čini. On mi je rekao, vidi, ja ne mogu ništa, ti znaš da su ovde ljudi dovedeni kako su dovedeni, i ja to tako i to je to. I ja sam onda bio prinuđen prosto. Koliko ima ljudi koji su dovedeni, a da ništa ne rade? Ne bih rekao da ništa ne rade, nego da ih nema. Nema ih. Pa to je, znači... Pa mislim, ako imate pravnu službu koja recimo broji 50 nešto zaposlenih, a plaćate privatnu neku kuću, znači mi ih prosto nemamo. I šta će parking servisu 50 pravnika? Ja ih nigde nisam video. Šta će parking servisu recimo 40 nešto zaposlenih u finansijskoj službi? Ja ih nigde nisam video. Znači oni se negde su, ali ih mi ne vidimo. Da li bi mogao da nam kažeš, mislim, samo za jedan trenutak da se izmestimo iz suštine ovoga našega razgovora i da se usmerimo ka nečemu što zanima veliki broj ljudi u Beogradu, a sada vidim i sve više i po drugim gradovima u Srbiji. Šta je sa ovim okom Sokolovim? Je li to ovako vama malo pomoglo oko posla u parking servisu ili ne? Vidi, jeste pomoglo. Ne možemo da kažemo da nije. Da neke stvari razjasnimo. Sve što je dobro, moderno, ja ću to uvek da prihvatim. Pa čak i to oko Sokolova. Mi imamo veliki problem sa tim parkiralištima, to svi znamo, da sad ne ulazimo u tu politiku, ali ono što je zanimljivo u toj parking kontroli jeste sledeće, da pored svega toga što oni rade, nama se plata nije povećala. Da pored svega što radimo, ti zaposleni koji rade u parking kontroli, nije se povećao bod. I sada, kada si mi već ovo rekao, reću ti sledeće. Recimo, tamo je naš drug Višnja dobio otkaz. Posle 20 godina rada, pokrenuo disciplinski postupak, prošlo disciplinskog postupka 2 meseca, znači prošlo 6 meseci, nema veze, oni će biti u pravu i daćemo, i dali su mu otkaz, onda su se tamo organizovali zaposleni, naš kolega, organizovali su se da se podigne 3 boda, recimo sa 2,5 na 2,8, jer zaista radimo kao doprinosimo, nema nas, niko nas ne vidi, od ove plate se ne živi, ljudi odlaze iz parking servisa i dolaze svi iz Mladenovca, to je neverovatno čudo, jedno neviđeno, i sada čovjek je isto dobio otkaz zato što je pokrenuo taj jedan proces i gde je preko 100 ljudi potpisalo peticiju i odmah su ga prosto ugnjavili, pritom tako što su ga namestili, očigledno su ga namestili, da je on, znači pazite, znate šta je verbalno, šta je, to je stvarno bez veze, ako mu je nešto rekao neprimereno, ne, zato se ne daje otkaz. Čovjek je dobio otkaz, svi se smeju u Beogradu, znači to je nešto neverovatno. Dobro, i ja sam tebe razumeo da ljudi različito reaguju na ove vrste pritisaka, što suptilnih, što direktnih. Šta preteže ovako? Otpor ili ljudi ipak prihvate kao taj pritisak? Znaš kako, da si mi ovo pitanje postavio pre 10 godina ili 7, 8, ja bih ti rekao pre prihvate neću, nema potrebe. Bolje da se iščanim nego da trpim nešto. Međutim, u posljednje vreme moram da budem radostan sam, srećan sam zbog toga, možda to sada zvuči bez veze, ali baš sam, zato što su ljudi shvatili, ne živi se od ove plate, pusti me tih više takih vaših priča sindikalnih od drugih sindikata, kako vi to Bože nešto radite, nama nikad gore čoveče, vi pričate, mi nemamo noći rad plaćen, ko treba da imamo plaćen. Uvukli su nam sindikati u taj parking servis Beograd 2 boda umjesto da su uvukli procenat.
Kažu imat ćete više. Mi sad taj procenat ne može da podignemo, odnosno 2 boda neće još niko da podigne više od tih 2 boda. Tako da smo mi tu zaostali u jednom vremenu, a radimo najteži posao. I sada je zaista nepristojno, odnosno nije fair da prema zaposlenima koji rade u turnosmenama, kojih više nema toliko, da nemamo to neko povećanje, da nemate neki bonus. Da jednostavno, znate, i građani su postali vrlo nervozni, svi žure, svi su, kako da kažem, to je... Fali parking mesta, nervoza je velika, shvataš, ljudi vrte. Mi svašta doživljamo, žele da nas tuku, znači pretnje, otkaz ćete ja sam skoro imao na Kalemegdanu pretnju od strane jednog lica, mislim da je audio bio 20, ne znam još koji broj BG, gde je prosto mi čovjek rekao ti ćeš dobiti otkaz, ti neš da radiš svoj posao, u stvari o čemu se radi, radi se o tome da je parkiralište tako kako je, zatvorenog tipa i vi imate primjera, radi 130 parkirnih mesta, kada se to parkiralište popuni, vi ne možete da uđete dok neko ne izađe. I ja sam prosto bio prinuđen da zovem policiju, odnosno dežurnog, i dežurni je pozvao policiju gde su uzeli izjavu i ja se nadam da će se pokrenuti proces protiv tog čak. Hoću da vam kažem da prolazimo razne stvari kao što prolazi vozači na pauku. I isto se dešava, to treba da neko dođe, da vam danas neko odnese vozilo, kao što prolaze i oni blagajnici na pauku i mi nemamo tih bonusa, nemamo ono što nam je potrebno, ali kada zagrebete, oni kažu da ste vi politički nastrojeni, već ste postali tamo neko i tako dalje. Ali evo da te pitam sada za jednu stvar, građani, na primjer, u Starog Grada, pojedini delova Starog Grada, veoma su nezadovoljni zato što je njima zona ovako produžena. Oni su uskraćeni za neko vreme, na primjer, slobodnog besplatnog parkiranja. Može li to da se tretira kao neka vrsta i diskriminacije? Da se kaže, pa čekaj, mi nismo u istom statusu kao neki drugi. Vidi se, kad ti za saobraćaj i oni ljudi koji to rade, oni znaju koliko je protokol vozila. I to je ono što je njima namenjeno. I to je ono što grad onda mora da preduzima. Da znamo da to tako funkcioniše. Kao i GSP kako funkcioniše. Mnogi se ljute na određene direktore, ali mi moramo da znamo da postoje institucije koje su više i koje gledaju šta, gde i kako diše grad, kako diše određena mesta. Ako mi, kao što su određene poteze dali, pričamo o GSP-u sada, prebacio sam se da ne budem, znači, ako su neke poteze dali, to ne znači da su dali te poteze zauvek, jednostavno tamo više nema građana. Kada izađete iz Beograda, vidjet ćete van tamo Batajnici i ostali delovi, znači nema više, znači prosto nemaju koga da voze. Lomite autobuse, lomite sve ono što ne treba i to je prosto jedan trošak. Tako i ovde neko rekao, vidi, mi nemamo te takozvane garaže više, nemamo ni da ih napravimo, to mnogo košta. Mislim, Bogdanović je napravio garažu, setimo se kada i to je sjajno. Od tada do sada mi se sve nešto guramo, sve nešto moramo da molimo i mi nemamo tu, mi smo čak izgubili, da znate, da zna javno zapravo, izgubili smo garažu na aerodromu. Zašto smo izgubili ako smo možda dobili na sudu? Kao što se pričao. Zašto smo izgubili parking ispred aerodroma? Znači, izgubili smo čak pijace pojedine, gde smo imali parkiralište. I nemoj da zaboravimo da je u ovom trenutku, odnosno prošle ili preprošle godine, Aleksandar Šapić, naš gradonačelnik, sa Andrijom Čupkovićem prosto su pustili slobodno parkiralište, tako da vi sada imate naplatu gde god stignete. A da li mislim, toliko je zanimljiva sada ova tema, naročito za onaj deo građana koji su ovako i po prirodi stvari upućeni na ovu temu koja je nama večeras, ali bi li mogao da nam kažeš iz tvog iskustva, evo na primjer u Beograda, pojedinih firmi, da li postoji realno živo takmičenje između sindikata za nove članove? I šta je tvoja procena, šta najviše motiviše ljude da postanu angažovani ovako u sindikatima? Vidi, teško pitanje, zaista teško pitanje, ali ja ću probati da to malo svedem na jednu drugačiji način, na to, odnosno da odgovorim drugačije. To je da zaposleni su počeli da se okreću sebi, traže određenu zaštitu, jer su shvatili da to više ne ide kako ide. Pa evo vam jedan primjer u vodovodu. Imali smo pre par godina čitače vodomera. Mislim, imamo ih i danas. Ali evo vam jedan primjer. Da je ta jedna grupa zaposlenih dobila otkaz. Oni su doveli druge tu. Isti posao, isti aneks, a ove su prosto oterali. A onda su ovi ljudi tužili. Dobili na sudu prvom, a drugostepeni je sada rekao ne može, jer je bilo zabrana zapošljavanja. Recimo, primjera radi. Mi smo se tu potrudili da na neki način se angažujemo, videvši da je jedan spor izgubljen, pa smo videli drugi, a imamo neke članove unutar
tog sektora u vodovodu, te čitače vodomera, i trudili smo se da prosto se aktiviramo. I aktiviramo se. I dostavimo dopis. I Vujadin, direktor vodovoda, nam odgovori da u određenim trenucima će nas pozvati da razgovaramo na tu temu. Opet je samostalni sindikat taj koji je vidio taj naš dopis i počeo je prosto da te ljude poziva i na kraju, da ne verujete, to je šok, to svi treba da znaju, da ako se učlani tu vodovodu neki drugi sindikat, po automatizmu vas neko iščani iz drugog sindikata, što je neviđeno, znači to Ustav i ostali zakoni ne dozvoljavaju ukoliko vi sami ne kažete ja ne želim više da plaćam članarinu kroz određenu izjavu koja će se uredno zavesti putem pisarnice. Mi ni dan danas nismo dobili te izjave. Međutim, šta se desilo? Desilo se da su oni kao tobože aktivirali i oni će sada da reše njihov problem. Međutim, mi smo pisali gradu i njemu je odobreno mesec dana. Ne znam šta se sada dešava sa tim ljudima, jer jednostavno vi više ne možete da učestvujete ako je neki drugi sindikat rekao, evo mi ćemo sad, izvolite. Međutim, koliko sam ja shvatio, veliki je problem. Ti si ovako sindikalni aktivista, na terenu si, sve znaš, ljudi ti se javljaju ovako. Bi li mogao ovako kada rangiraš sve teškoće sa kojima se suočavate, probleme na koje nailazite, bi li mogao ovako da nam kažeš da izdvojiš najveći problem sa kojima se suočavaju sindikati u kojima su zaista ljudi koji su angažovani u toj oblasti? Pa najveći problem je to što poslodavci prave svoje sindikate. To je najveći problem. I vi kada se zaposlite i dobite na određeno ili neodređeno, vi tačno znate da treba da se učlanite. Oni će tačno da se pošalju u koji sindikat treba da se učlanite. To je najveći problem u sindikalnom svetu. Znači, odnosno, ovo što se kod nas postoji dešava. Firma i čovjek se zaposli, Apsolutno. on odmah dobije jedan mig, ovako je ovo... On odmah dobije pristupnicu tog nekog sindikata sa kojim... Onaj formular. Tako je, i on to popuni i on je svestan da je to. Taj formular je dakle onda pod nadzorom, pod kontrolom i nema problema. Nema nikakvih problema. Ali problem nastaje za one sindikate koji na drugi način počnu da se organizuju i da delaju. Apsolutno. Kao što je, na primjer, vaš. Pa čim smo, evo recimo imamo primjer, recimo pre par godina Beograd put, kada je bio Ivan Tejić. Mi smo prosto, borili smo se da opstanemo. I opstao je Igor Batajlija. Čovek 63 godine i rekao je, ja vidim što oni tebi rade, ja ću da preuzem da vodim sindikat, pa da vidimo kako to ide. Možete zamisliti kako to izgleda. A mi smo u tom Beograd putu probali, odnosno i uveli određene stvari, kao što je ta neka prevencija radne invalidnosti, kao što je neko davanje solidarne pomoći zaposlenima na neki drugačiji način. I Ivan Tejić to nije teo da prihvati, to je prihvatilo sadašnji direktor, zato ja kažem ima tog nekog pomaka, a Ivan Tejić je bio potpuno drugačiji kova. On je prosto imao neke svoje ljude, pa smo onda imali sindikat, primjera radi, ima na YouTube-u, to je moj snimak koji sam ja pustio, u kojem recimo vi dođete do pisarnice i pisarnica kaže, ja ovo ne mogu da primim. Žabo si ti donosio. Ja si donosio. Ja kažem, kako ne može primiti? Pa vi ste javno komunalno preduzeće. Mora da se zavede to. Tačno, pa ja da sam donao ovde i da sam napisao volim Ivana Tejića, vi ste to morali da prihvatite. To je sad pitanje šta je. Međutim, onda dolazi taj neki takozvani badža, pazite, sad ja moramo, pa ne, mislim, to je tako, on dolazi, on kaže, pa ovo ne može. Kako ne može? Pocepa to, baci i nikom ništa, on je napredovao u to vreme, znači pazite dok je to ide, on je napredovao u to vreme, i tako funkcioniš. To je ono sa čime se mi suočavamo u određenim pričama. Imali smo takav primjer i u Čistoći, gde je isto zaposleno. A to su vam sva lica koje su prosto zaposlene određenih sindikata kroz neke njihove šeme. To znači da ove firme, evo javne te kompanije, da kažemo da one nastoje da ulogu sindikata svedu na formalnost, a da onda ipak postoje ljudi koji žele stvarnu moć i uticaj. Formalno na papiru postojite, ali kada zagrebete više ne postojite. A šta su dometi, na primjer, vaše sindikalne borbe kada se tiče delovanja onih sindikata koji zaista žele da imaju neku moć u toj borbi? Pa ne bih rekao da imamo moć, mi moramo to da svedemo malo drugačije. Nema tu moći. Tu samo možemo da razgovaramo da postoji dijalog. Gde nema dijaloga, tu nema nikakvog rešenja, tu nema nikakvog napretka. To znači da nije sporno da se vi sa nekim sindikatom udružite i da na određeni način nešto predstavljate. Nije sporno. Sporno je koliko će to da traje i da li je uopšte taj poslodavac vidi. A onda nastaje spornost stvari
Sporno je to što on shvati kao poslodavac, da ste vi sa još nekim sindikatom, pa će se doći još neki, on pokušava odmah da to raščišćava se tako što se šalju određeni drugi sindikati, koji su sa njima već u mreži i to tako funkcioniše, nažalost, kod nas. Ali evo, na primjer, kada nema toga dijaloga, onda to vodi najčešće kad kršenju sindikalnih prava, prava radnika i tako dalje, kao ovim pritiscima, suptilnim ili direktnim, onda postoje, tako bi trebalo da bude, postoje institucije kojima čovjek može se obratiti da reaguju na to kršenje sindikalnih prava. Kako taj segment funkcioniše? Pa to funkcioniše tako što sve te uprave su spore. Znate? Nikad, dakle, da se dođe na red. Tako je. One su spore ili kada vam odgovore kao inspekcija rada, oni vam odgovore, pa dobro, jeste, kao recimo, evo radit ću vam jedan primjer, godišnji odmor, koji sam morao da potpišem zadnji dan, odnosno bio sam na godišnjem odmoru. A onda se promenio takozvani aneks, u kojem smo mi morali da polažemo, pa smo položili za vatrogasce i tako dalje, i onda smo došli do toga da ja moram da potpišem aneks. Međutim, ja sam na godišnjem odmoru. I ja zovem, odnosno poziva me Olgica, to je sekretarica Slušaj, svakoga znaš u glavu. Ne, vidi, i sada ona me zove, ja kažem, vidi, ali ja sam u Vrnjačkoj banji. Molim te, da li mi to možemo da odložimo? Jesi to u Vrnjačkoj banji po onome sindikalnom? Ne, nemam ja pravo na to. Ja sam stalno odbijan od toga. To ne postoji, ja sam tu državni neprijatelj kao. A onda ja pitam, da li ja mogu da dođem, znači neka to, zašto bi, ona kaže, ne možete, znaš da je rok 8 dana. Kada inspekcija rada reagovala, posle nekih mesec dana, odgovor koji sam dobio, koji inače pravna služba vodi šefica Jelena Krunjić, piše da sam ja bio samo pitan da li bi teo da dođem. Znači, to su dvostruki aršini, to je ono što nešto ne valja, to je nešto što ne štima, ili možemo reći da neka grupa ljudi je sebi napravila jedan klan u tom parking servisu Beograd. I samo su oni bitni, svi su drugi nebitni. I to tako funkcioniše. I onda su ti pokušaji da vam napakoste, zato što se bavite sindikalnim aktivistom, zato što znate sve, inače znam sve zakone, od upravnog postupak, zakon o radu, ja sam inače radio na tome, od tumačenja svi ti zakona, o zaštiti na radu, o diskriminaciji, o mobbingu itd. I inače, meni niko ne piše dopis, ja opišem sam i mnogi pravnici žele da nas zastupaju i zastupaju nas mnogi, ali imamo taj problem, taj odnos kada vi napravite faktički jedan dobar dopis i prosledite. Ili pokušavate da sam 12 puta bio kod Andrije Čupkovića. Imao sam osjećaj da ova njegova sekretarica misli da dolazim zbog nje. Jer njega nikad nema. I na to pitanje... Šta je na terenu, jeli? Pa ne, mislim, sad ne znam šta je, ali njega nikada nema. A zašto sam bio? Pa bio sam da bismo mogli da ukažemo na određene nepravilnosti koje nam se dešavaju. A slušaj, ova jedna vrednost koja se za sindikate najviše vezuje, ljudima je to prva asocijacija na sindikalni aktivizam i delovanje, je solidarnost. Očekuje se ovako razvijanje solidarnosti među ljudima. Kakvo je tvoje iskustvo? Da li ta solidarnost među zaposlenima, kada se tiče sindikalnog delovanja, slabi ili jača protekom vremena? Evo, na primjer, kada ispratiš svoje delovanje u nekom vremenu. Pa, u posljednje vreme mislim da jača. Da je ljudima više svega dosta, i da su počeli zaista ono što sam malo pristo rekao, se okreću pravim sindikalnim prednostima, a to je onaj ko te zastupa. Znači, onaj ko piše, onaj ko zahteva, onaj ko traži. Ako je bio bolestan pa je donao određenu dokumentaciju, nije ni znao da ima pravo na solidarnu pomoć, onda vi ste tu da mu to ukažete. To je sindikalno delo, to je sindikalni aktivizam. Sindikat je neko uvek treba malo da grebe. Nema potrebe da poslodavac smatra da je neko protiv njega ili ukoliko ukažemo na neke pernate životinje u GSP-u koje tamo, ne znam, narušavaju određeni neki magacin, mi sad treba čekamo 2 godine da bi se to pokrilo. To je stvarno malo bez veze, moramo reći. I mi ćemo uvek da kritikujemo to. I to, recimo, Zoran Šarac odlično zna da mi to kritikujemo. Kao i što kritikujemo određene stvari koje nam se dešavaju, koje su, recimo, rešili. Rešili su na Karaburmi takozvanu menzu. To je pohvala, sjajno što je to tako. Pohvale što imamo odnos, što vi možete tog čoveka uvijek da pozovete, što on inače reaguje, za razliku od drugih koji prosto, kao što je Andrija Čupković, ne želi da vas vidi. A, na primjer, da li te prepreke za jedno pravo, dobro sindikalno delovanje, za dobar odnos sa poslodavcem, na primjer, da li po tvom mišljenju i iskustvu, da li te prepreke nastaju iz političkih razloga, ovako da kažemo vezanih za nekakve stranačke interese, ili su deo
unutar kompanijskih odnosa i slično. Šta je tvoja ovako procena? Ja nisam politički orijentisan. Ti dakle nisi član neke stranke, Ne. Ali na primjer može li sad neko da dođe da kaže ako te vide o nekom protestu, sad ne tvrdim jesi li bio, nisi li bio, pa evo blokader kaže ajde mi sad ovako i na osnovu toga njega malo da pritisnemo ove njegove. Pa ne, ali moram da ti kažem sljedeće, ja nisam politički nastojan. Nije mi strana politika, da se razumemo. Ja sarađujem sa tim nekim ljudima. Nekad me zovu da nešto nije u redu, ja hoću da pojasnim, da objasnim i da pomognem. Ali nisam član ni jedne partije. Što ne znači da ne trebam da budem. Ili da nećeš biti, možda vidjet ćemo. Da. Tako je, to ništa nije to sporno. To je isto tvoje pravo. Tako je, to je možda sporno njima. Ali ja sada, u ovom trenutku, nisam član ni jedne partije, isključivo sindikalno delovanje, znači isključivo sindikalizam. Odnosno, ona prava borba koju svi mi trebamo da podržimo, koja treba baš da se podrži najiskrenije. A evo, na primjer, ti si rekao da postoje te firme u kojima ljudi koji kad se zaposle odmah dobiju formular, pristupnicu, neki sindikat, ti kaže idi tamo i to onda nije ti ništa ide. strano. Ali kada zanemarimo taj deo ljudi koji na taj način pristupe nekom sindikatu, šta je situacija sa drugim ljudima? Zašto se ljudi učlanjuju u sindikate? Je li to neka potreba? Šta je? Pa ne, vidi, moramo da znamo da je sindikat pravno lice. Dobro je da budete član nekog sindikata. Da ne bude sad budete ovog, nego nekog sindikata. U smislu moguće zaštite, je li? Ako uopšte taj sindikalni predstavnik zna da zaštiti zaposlenog. To je veliki problem u sindikalizmu. Što se danas ljudi bave pozajmicama. Bave se turizmom, oni se ne bave određenim aktima, oni se ne bave onim što poslodavac uređuje, oni se ne bave ono što vam je nametnuto od poslodavca da to ponište, oni prosto, znači postoji ta grupa ljudi i postoji stvarno grupa sindikalaca koji se zaista bore, koja je baš teška borba, u kojoj ljudi to ne vide, to su, pa pogledajte formulare, to je pisanje da biste došli do nekog delovanja, odnosno do nečega da bi vas neko prihvatio i da biste nešto učinili. U tom nekom svetu mi možemo da kažemo da su se zaposleni malo pomerili, da je to nešto se pokrenulo na neki način malo bolje, ali to je vrlo, vrlo malo, kako da kažem, mizerno na ono što bi trebalo da bude. Ali kada ti sagledaš svoje iskustvo sindikalne borbe, iskustvo drugih ljudi sa kojima si u komunikaciji, ti kažeš čitao si sve zakone, upućen se, čitao si znači neku literaturu, šta bi ti mogao da izdvojiš kao možda najveći problem sa kojima se u ovom momentu, evo na primjer u Beogradu, susreću ljudi koji su angažovani u sindikatima ili koji upravljaju određenim sindikatima? Pa diskriminacija. To je najveći problem. Mislim, kad kažem diskriminacija, to je malo širi, ali recimo to je klasično maltretiranje. Znači, jednostavno poslodavac ne voli da ima pravi sindikat, to je šteta. Imati pravi sindikat, to je onaj sindikat koji zaista ne ćuti. Naravno, ne treba da stavi neko katanas nekom preduzeću tražići nešto što je nemoguće, ali ako možemo da ukažemo na neke stvari, pa vi kao poslodavac koji treba budete svima poslodavac, a ne samo pojedinima zaposlenima, ja mislim i smatram da mi treba svi da imamo pravo, a ne da se vrši diskriminacija koju u kom sindikatu. Pa sad ako si ti kod Ljubića, ti nećeš imati prevenciju radne invalidnosti, pa ako si ti kod Ljubića, sad ćeš ti da odeš da radiš malo Donji grad, pa ako si ti kod Ljubića, sad ćeš ti da vidiš kako to izgleda, pa ako radiš 2 posla, pa kažeš ja sam imao neku smenu od 10, sad mi je stavio od 8, to je neki raspored koji neko radi, znači imamo, to je ono što prosto guta sve pred nama. A šta bi ti mogao da kažeš ovako, kada govorimo o sindikatima, kolika je realna snaga i uticaj sindikata u Vučićevoj Srbiji? I ja tebe sad ovo pitam isto kao čovjeka koji je angažovan i kao čovjeka koji je upućen to kako bi trebalo da funkcioniše, kako bi trebalo da funkcionišu sindikati. Znači, u kojoj meri mi možemo da kažemo su sindikati danas u Srbiji snažni? Koliki je njihov uticaj? Pa veoma teško da smo snažni. Daleko od toga da smo snažni. Ali nemoj da zanemarimo nešto. Znači, kao što su se studenti podigli, kao što su ova deca podigli, budite sigurni. Ja mislim da to građani isto čekaju, odnosno njihovi roditelji. I oni koji su trebali da povedu neku borbu, kao što je trebao zakon o radu 2025. da bude na tapeti, da se neko s njima obračuna, pa su se neki mnogi hvalili sindikalni predstavnici koji su dolazili i koji su radili sa, ne znam, raznim nekim, ne nekim, nego to su stvarno Riljanović i neko koji zaista odlično zna radno pravo, Bojan Urdarević koji su tako zna odlično radno pravo, nisu se pokazali, to je samo reklama. To je ono što je nas pojelo.
Pojela nas je reklama određenih sindikata, a ne prava aktivna borba. I mi nemamo tu pravu aktivnu borbu i to je ono što je najveći problem u Srbiji i to je ono što mi ne možemo da iznesemo prosto i kad hoćete da iznesete, znate, BIA vas odmah zove. BIA? Apsolutno. Nemoj da pričaš. Kako ne, pa 2017. godine zvali su, pozivali su, prosto morao sam da idem na razgovor, o tome se pričalo dosta dugo, zato što kao sindikalni aktivista sam prosto tražio 10% na nivou grada Beograda, to je bilo u prethodnom sindikatu koji sam vodio tada. Tako da, odlično oni znaju šta rade. A kaži nam kako je izgledao taj događaj? Ko ti se javi? Pa dobijete poziv. Telefon, je li zvoni? Dobijete poziv i on kaže ovdje zaposleno lice izbije, ja kažem daj molim te nemoj da se šališ, ja prekinem vezu. Ti misliš da je za sebe? Da, ja mislim to je neka sad ovo. Međutim, zvoni ponovo telefonom, kaže vidi, da ne bismo dolazili, Novi Beograd, 3. sprat, to je to. MUP? Apsolutno. Ima kancelariju, je li BIA tamo? Tako je. I ti odeš ti? Pa ne, mislim, pa zašto da ne, nisam mi ništa posebno radio. Naravno, ali je vrlo zanimljivo, ali je vrlo zanimljivo da se popnete gore, uđete, ostavite novčanik i telefone sa strane, pa onda uđete na u boks onaj, je li to? Nije boks na neku stolu, ali uglavnom bili su fini, ne mogu da kažem, čak sam i ponudio pristupnicu, tada BIA nije ni mogla da bude, nisu mogli da budu članovi, to je skoro nešto počelo, ali bili su fini, međutim, to je ta neka pitanja da li radite za neku partiju, da li se neko plaća i tako dalje. To je potpuno. To su dakle pitanja na koja ti odgovaraš. Da li ti se tu nešto i sugeriše ovako, u smislu šta bi trebalo ti, šta se od tebe očekuje? Ne, nije, nego jednostavno samo su obratili pažnju na to da ukoliko, kao što sam ja pisao 10%, ako se sećate 2017. godine, pisali smo za nivou grada u Beogradu da se podigne plata 10%, onda je Vesić to uzo počeo da radi, pa je to bilo 10, pa nije 10, pa 8, pa nije 8, pa na kraju smo došli kao do 3%. Samo su rekli da može da se dogodi u određenom nekom trenutku. To je kada su taksisti štrajkovali u Nemanjinoj, to je te godine, da može u nekom trenutku doći da ta masa prosto izgubi kompas i da ti odgovaraš. Mislim, naveli su mi ono što je potrebno i okej, korektno. Dakle, to je bilo neka vrsta upozorenja, je li, šta sve možda bude i tvoja odgovornost u nekoj mogućoj situaciji? Mislim da oni sada trebaju da malo prostudiraju Parking Servis Beograd i da nekome tamo prosto ukažu na neke nepravilnosti koje se već 10 godina dešavaju, jer mi u nekom trenutku razmišljamo da ukoliko dođe do tog nekog mog otkaza ugovora o radu, kao što sam već čuo da će možda biti, mislim, šuška se među zaposlenima, da se razumemo, da ne kažem da jeste, nego šuška se, priča se o tome. Ja iskreno da vam kažem, ako dođe od toga, sigurno ćemo povesti neki štrajk ne za veću platu, za diskriminaciju, nejednako postupanje, nemogućnosti napredovanja. Napreduju ljudi koji dolaze danas, sutra su već napredni, znači to već godinama se dešava i da na taj način kroz jednu šetnju ukažemo na nešto što više ne može da se trpi. A da li bi dijalog sa predstavnicima drugih sindikalnih organizacija... Pozvaćemo ih vrlo rado. Moguće, dakle. Apsolutno. Pa povodom ove najavljene akcije. Ja vam kažem nešto, pa svi mi koji dobro radimo sindikalno, koji smo baš aktivni u ovome, mi smo najgore prošli. Pa pogledajte kako se delo otkazi. Znači, nema tu mnogo, znači, mi se ne krijemo iza nekih profila, mi smo to što jesmo i mi pišemo ono što jeste. I ako kažemo da recimo tamo u nekom, ne znam, pogonu Novi Beograd, Zemun nije, kako da kažem, mokri čvor, kako treba sve razvojeno, pa daj da to sredimo, pa nemaš tako godinama to da radimo. Ili ako kažemo da tamo neki predstavnik nekog drugog sindikata maltretira neke druge ljude, ajte ljudi da to rešimo. Znači, to nemojte da živimo u državi u kojoj pričamo da je sve sjajno, a u stvari ne da nije sjajno, nego mi nemamo više slobodu, mi smo prosto ugnjetavani, mi ne postojimo, ja mislim, više. Mi smo jedna ustajala bara postali i to moramo da pomerimo, to znači da svi sindikalni predstavnici koji su aktivni na ovaj ili na onaj način treba da podrže jednog drugog, ne u smislu da mi sad trebamo da tražimo jedne iste zahteve, nego ono što nam se dešava. Stop tim otkazima, stop tako nekim stvarima, odnosno stop diskriminacije, vrlo jednostavno. A jedno pitanje imam samo za ovu situaciju kada su te zvali ljudi iz BIA, je li te to tada ovako malo uplašilo, zamislilo ili si ovako zaključio čime se bave ovi ljudi? Šta je bilo to stanje? Pa ne, to stanje, kada pošteno nešto radiš, nema potrebe da se nekih stvari bojiš. I sve je to bilo okej. Ja sam to prihvatio na neki način, jeste malo bilo trema, baš malo ti ono kao, što se, kakve veze BIA ima, međutim, ako se bavite zakonima i stvarima, onda shvatite da postoji određeni deo koji to radi,
koji nagoveštava određene stvari šta može da se dogodi. Znači, to su ljudi koji hoće da ti kažu, vidi, nije sporno čime se baviš, ali obrati pažnju, to može da izađe van kontrole, onda si ti taj ko mi trebamo da tu nešto, i to je bilo loše. Ja sam to tako shvatio sam dobronamerno i mislim da je to bilo sasvim fair sa njihove strane i korektno. Znači, ali sam ja nastavio i dalje da se bavimo nešto jeste, ukazivajući na razne neke stvari, kao što ja sam tada bio predstavnik samo za Parking servis Beograd, da se razumemo, i ukazivao sam tada na razne neke stvari koje su se dešavale kroz određeni novac koji vam odlazi. I to je naš novac koji odlazi, koji mi više nikad ne vidimo, recimo HTZ oprema 42,5 miliona. Zemljoče, šta si kupio za 42,5 miliona? Kada mi koji tu radimo znamo šta je HTZ oprema. Znači, to je jedna katastrofa, kao i sada, kao i taj noći rad koji nije plaćen, ko treba da bude plaćen. Znači, imamo ogromnih nekih neslaganja koji jednostavno se ne rešavaju, guraju se po tepih i ti sindikati ćute, to je najgore. A da li su ti se izbije ikada kasnije javljali povodom? Imao sam jedan primjer, jedna dama je dolazila na parking i rekla, znam, ima tu kamera, molim ti, izađi, vidi, pišeš te prijave, radi se opet o Parking servisu Beograd, molim te, ako možemo to stanemo, on ima gomilu neke u fioci, mislim, ja sad ne znam ko je ona, ali mi je rekla da je iz MUP-a i molim te, ako možemo, ja sam rekao, okej, pošto očigledno je došlo do određene smetnje, tako da do onoga što mi ukazujemo što nije realno. Da, a da li si ti lično, da li si ti imao nekakav slučaj da ti se javi neko u ime ove rukovodeće strukture direktora, da ti nešto malo pripreti, da ti nešto sugeriše, malo suptilnije, ili bilo takvih stvari? Pa ne, imao sam primjer, da, bilo je primjera, to je inače izvršni direktor, Parking servis. Jeste, u Parking servis Beograd. On je došao sa Andrijom Čupkovićem, to je Nikola Krajinović. Imao sam primjer je, ko ti piše to na Facebooku, on ti se javi, kaže, da, zove čovjek tako neko, ko ti ovo piše, šta se ti tu pišeš, mislim, šta se tom dešava, kao. Međutim, znaš šta, ja mislim da ljudi ne kapiraju šta je sindikat. Ja nisam došao do propasti preduzeća. To su potpune gluposti, zamene teze, znate, neko da vas nazove zlo, kako zlo. Mi su pravili umrlicu u tom Parking servisu u Beograd, koji su lepili, eto, mi smo njega pobedili, to je neka potpuno budalaština kom priziva smrt, koji su opet dovedeni od strane te strukture ljudi. Znači, to svi znaju u preduzeću, pa su recimo jedna grupa ljudi čak nastradala tako što recimo mora čovjek da sedi na jednoj klupici 15 dana dok se nije iščlanio. Zato što je morao iz jedne određene rupe da vadi određene neku zemlju da popunjava druge rupe, koje prosto ne postoje. Znači, dokle je to sve išlo, da sada ne spominjem imena tog šefa i ostali. Znači, tako je, to je klasično maltretiranje. Tako da, bilo je, nije bilo baš sad neke pretnja da nešto će se meni desiti, ali vidi ti osjećaš kako se to sa strane drugačije radi. Slušaj, ovo je toliko zanimljiva tema, ja mislim korisna, da se organizuju ovakvi dijalozi. Moj predlog je da mi budemo u komunikaciji, da vidimo šta se dešava, da vidimo možda i sa još ponekim ljudima da se organizuje ovakav dijalog, a za ovu priliku možda ovako još 2-3 tačke. Ti ako možeš sažeti ovako da kažeš, prvo, šta bi bila tvoja poruka ljudima u smislu procesa koji bi vodio snaženju sindikalnog uticaja? Šta može da se uradi pa da sindikati zaista budu snažni? Pa, ono što moraju da shvate, mi možemo da budemo, možemo kao sindikat da guramo 100%, sve moguće određene stvari, odnosno da promenimo i kolektivni ugovor i da tu prevenciju radne invalidnosti prosto svi na neki način dobiju sindikati, jer to svima pripada, vi ste članovi ovde i ovde. Ovde moraju zaposleni da shvati jednu stvar. Ukoliko se ne omasovimo i ne uđu u sindikat, kao što je Savez zaposleni Beograd sada, mislim, to je tako kako je, i ne nastupimo ka gradu u Beogradu, jer mi imamo mogućnost da budemo reprezentativni, nama treba 1800 ljudi da budemo reprezentativni, kako bismo mogli da uđemo i da pitamo osnivača zašto i zbog kojih razloga neka zaposlena lica se ovako, recimo, deluje na njima. Znači, moramo da znamo, odnosno moraju da budu svesni, da moraju da pristupe, da moramo da ojačamo. Ja ih sve pozivam, što u Čistoći, što u Vodovodu, što u Parking servisu, što u Zelenilu, što u Beograd putu, što u Pošti, što u Železnici. Znači, vreme je da se omasovimo i da prosto pitamo, da više ne komuniciramo na način da molimo, nego da uđemo i da pitamo ta lica koja čine to što čine. Ja, znate šta, ja 20 nešto godina radim u Parking servisu. Ja gore nikad nisam vidio. Da tako neko može da vas mobinguje, da tako neko može da se zlostavlja na razne način, to je strašna stvar. Znači, nikad gore nego sada. Nikad gore nego sada, mogu da se ljute, ali nek promene to.
Ja očekujem da direktor kaže, pa Čupković, sad ćemo mi to da promenimo i da vidimo ko je to i zašto su to radili. Ja očekujem da on to uradi. Ako sam ja preko svega prešao i u parku u kom je sedao ovde na Tašmajdanu prišao, pitao ga za zdravlje, ja mislim da je fair da shvati da ja nisam neprijatelj i da nema potrebe da sada neko nekoga maltretira zbog sindikalnog aktivizma. Pazite, vi maltretirate člana, pa šta, mi moramo kao sindikat sada da delujemo. Zar mi sad trebamo tu Anu Krušić da ostavimo i da kažemo šta sad ima veze ti kao samohrana majka što je neko došao ti pretio, što je nisi rekla svašta. Pa čekajte ljudi, pa nije to tako. Pa na šta smo se mi pretvorili? Kakva su to neka plemena? Šta je ovo? Ko vodi preduzeće? Jel vodi taj neki Miloš Živković sindikat koji predstavlja? Jel vodi taj neki Pavle Galić? Imamo mi neka akta, pobogu ljudi. Pa pazite da znate, mi imamo akta koje smo potpisivali 2016. godine da ukoliko primetiš korupciju, prijaviš kao zaposleno lice. Pa gde je Deda Mraz od $500.000? Pa gde ode ta HTZ oprema od 42,5 miliona? Pa gde je ta pravna kuća? Što smo platili kad mi imamo našu pravnu kuću koja je zastupala? Zašto su to radili? Zašto su morali podnose razne neke žalbe kad ih je već čovjek dobio na sudu? Pa pazite, $500.000, milion zapravo plaćen samo taj čovjek. Pa to su stvari koje mora neko da zna. Ja ovim putem apelujem Aleksandra Šapića, Nikolu Divića. Nije sporno da ću ja dobiti otkaz i da će Ana Krušić dobiti otkaz i da će se nešto desiti više i da će dalje da nas proganjaju. Sporno je šta će sutra biti. Neće više niko na ovo da trpi i da ćutimo na ovo. Znači ovo zaista neko mora shvatiti vrlo ozbiljno. Mi smo bili korektni, fair, sa gomilu papira, više ne vredi pisati, a da trpimo ovake stvari, ja više zaista, ne mogu i nema nerva. Slušaj, za sami kraj ovoga razgovora, bi li ti mogao ovako jednu posebnu poruku ovako da uputiš ljudima, zaposlenima koji se plaše da dignu svoj glas? Da se ohrabre, zaposleni nazad više nema gde, kao što smo i podržali glumci za Telje 212, znači nazad nema gde, ljudi, mi moramo napred, idemo, pustimo više te neke priče, bit će ti bolje danas, sutra, prekosutra, neće ti biti, njima je samo bolje i mi moramo jednostavno da prosto moraju se ohrabre da uđu u sindikat. To je sve što oni trebaju da urade. Sve ostalo je nama da vidimo gde smo, šta smo i da tražimo tu reprezentativnost, što na svim preduzećima, što na nivou grada Beograda i da guramo dalje i da podržimo direktore koji su dobri. Da se mi razumemo nešto, direktori koji dobro i savesno rade svoj posao, ja ću uvek da stanem, ne samo ja, nego svaki naš predstavnik će stati i reći, vidi, kao što je ovo iz Beograd puta, gospođo koja je, zaista sam iz nekog mi oprosti za ime i prezime, mislim, zaista sam zaboravio, je, znači, neko ko je napravio napredak u Beograd putu. Za razliku od prethodna 2 direktora. Pazite, mi smo imali Ivana Tejića u kome mu kažemo, čovjek kod na akumulator, ti si ga zaposlio da bude obezbeđenje. Čovječe, dočekuje me čovjek koji je na akumulator. Pa da li je realno to? Znači, realno je, mir u kući, stavi ga i nema nikakvih problema. Slušaj, prenesi naše pozdrave Ani. Meni je žao što se desilo to. Nadam se da će ta situacija da ipak ide ka boljem kada se tiče njenog statusa kao zaposlene, jeli? Pa nije lako. Nije, ti prenesi pozdrav. Mi ćemo da pratimo sve ovo i nadam se da će ta sindikalna borba, čiji si ti deo, jednim delom i pokretač, makar u nekim firmama, nadam se će ona biti ovako sve vidljivija i efektnija i naravno efikasnija kada se tiče posledica toga rada. Će biti puno ovako dobrih plodova. Što se nas tiče, mi nastavljamo dalje. Šta god da se desi u ovom parking servisu Beograd, mi smo na nivou grada Beograda i guramo sve ono što ne valja da prosto istisnemo, odnosno da poništimo sva akta koja su potpuno loša urađena u određenim preduzećima i ustanovama, da oslobodimo ove naše članove, odnosno naše zaposlene, da pristupe sindikatu, da se više ne dešava ovake diskriminacije, da se više ne govori kako je sve slobodno i na kraju možemo samo da kažemo Evropo pomozi. Slušaj, hvala ti mnogo za ovo gostovanje, bit će još prilika, pozdravi kompletno društvo ovako i da se priča o ovim temama. Apsolutno, hvala vama na pozivu. Poštovani gledaoci, evo bila je ovo najnovija epizoda našeg podcasta Milo je pao na vašoj omiljenoj podcast televiziji. Večeras sam razgovarao sa Draganom Ljubićem, gledamo se mi evo skoro pa svakodnevno, prijatno.